Veliki pozdrav svima, moje ime je Olivera Miškić i profesionalno se bavim network marketingom. Imate li vi preduzetničkog duha u sebi? I po čemu se preduzetnici razlikuju od ljudi koji to zapravo nisu? I od ljudi koji nisu uspešni kao preduzetnici? Navešću vam nekoliko osobina, iako je ova tema zaista neiscrpna. Ali ako vidite čoveka koji je doživeo pad ili udarac u životu, privatnom ili poslovnom, sasvim je svejedno, nekakav veliki brodolom, i posle toga ustao, otresao prašinu sa sebe i nastavio dalje svojim putem, dalje ostvarujući ciljeve, imate preduzetnika pred sobom. Preduzetnici su ljudi koji su obično dobri komunikatori. Oni znaju sa ljudima. Ne možete biti preduzetnik ako ste suviše zatvoreni u sebe i samo sa sobom komunicirate. Preduzetnici znaju kako da pokrenu ljude, kako da motivišu ljude. Preduzetnici uvek idu u susret rešenju. Oni sami nalaze rešenja, ne čekaju da ih neko drugi nađe. Dobri su u tome da pronađu resurse u sebi, kada ih nema spolja, a kada su im spolja potrebni resursi, a nema ih, oni ih jednostavno stvore ili nađu. Preduzetnici imaju jednu dobru osobinu, za razliku od luzera koji su reaktivni. Preduzetnici su odgovorni, traže odgovor i znaju da anticipiraju neke situacije, znači znaju da predvide stvari. I zbog toga se među mnogim preduzetnicima kriju i veliki lideri. I na kraju preduzetnici imaju mindset podešen na bogatstvo, a ne na siromaštvo. Razmislite o svemu ovome. Ove osobine mogu imati ljudi i koji nemaju svoje preduzetništvo i koji se nalaze među zaposlenicima. Možda imaju ove osobine vaša deca. Ako vi imate neku od ovih osobina, a još uvijek niste otvorili svoje preduzetništvo, razmislite o network marketingu jer je on izuzetno dobro tlo za razvoj preduzetništva. Iz dva velika razloga. Prvi je, ulaganja su minimalna, ubedljivo najmanje ulaganja u odnosu na bilo koje drugo preduzetništvo. I druga stvar, imate potpunu edukaciju i vođstvo kako da vodite to preduzetništvo. I način kako da razvijate ove osobine o kojima sam vam govorila. Ukoliko vam je ovaj sadržaj bio interesantan, pozivam vas da posetite moju Facebook stranicu ili da posetite moj sajt, da mi postavite pitanja u chatu ili u inboxu, rado ću vam odgovoriti. A do nekog sledećeg viđenja želim vam svako dobro.